Članovi Radio kluba Pirot priredili su lepo iznenađenje deci koje se leče na dečijem odeljenju opšte bolnice. Oni su iz sopstvenih sredstava obezbedili novogodišnje paketiće koji su danas uručeni osoblju ove službe. Mi članovi Radio kluba Pirot želeli smo da olakšamo i vama kao osoblju rad, naravno i dečici da se osjećaju udobnije i naše želje da u stvari vi uvek dežurate, a da što manje radite. I da ova dečica što pre napuste ove prostorije, a naravno, kažem, vi da uvek budete spremni i da, eto, ko god da dođe da se osjeća ovde prijatnije i da budete lakše. Pored igračaka kojima se deca najviše raduju, radioamateri dečijem odeljenju poklonili su i jastuke. Hvala mu ime dečeg odeljenja, ne samo osoblja, nego i svih naših pacijenata i na ovim jastucima koji su nam jako važni i dragi i naravno na ovim igračkama. Dugačak je bolnički dan. U svakom slučaju svaka igračka dobro dođe, brže prođe dan kada im bude bolje. Naravno, prvog dana nisu zainteresovani mnogo, ali sledećih dana prekratiti bolnički dan mnogo znači. A naravno i spavanje na udobnim jastucima. Tako da, hvala još jednom. Pirotski radioamateri godinu završavaju na najbolji mogući način. 2015. pamtiće pored redovnih aktivnosti i druženja po maksimalnom angažovanju tokom katastrofalnih majskih poplava.